Ćao svima i dobrodošli u 33. epizodu podcasta Oduzmite na mikrofon, sportskog podcasta sa primesama svega i svačega, čiji smo voditelji i ovaj put Nemanja Filipović i ja Luka Petrović. Nemoj da mi otkrivaš identitet do kraja, molim te, zašto to radiš? Pali. Ovoga puta imamo goste, reprezentativce naše u jednom sportu. Ali pogađaj tu kom. Šalim se. Velika nam je stvarno čast i zadovoljstvo što imamo priliku da vam predstavimo dvoje mladih, talentovanih ljudi koji će da vas malo bliže upoznaju s jednim sportom sa kojim verujem da mnogi od vas nisu imali možda prilike da se susretnu, ali evo prave prilike za to. Čast mi je da ugostim u našem podcastu Danila Nikolića i Mirjanu Milivojević. Ćao i dobrodošli. Zdravo. I odmah da kažemo da ste vi naši reprezentativci u korfbolu, je li tako? Tako je. I hajde odmah da krenemo onda od početka, pošto, eto, kao što sam rekao, nije toliko sport zastupljen, nema ga prečesto ili uopšte na malim ekranima, pa da nam kažete, eto, na samom početku šta je to zapravo korfbol, o čemu se radi, po čemu je taj sport specifičan? Pa, upravo si, ovaj sport, ja retko koga sam sreo da je i čuo, a kamoli, nekim moram čak i dva puta ponovim tačan naziv sporta, ali generalno ovo je, ajde kažemo, neki miks košarke, rukometa i pa možda još nekog sporta, aj sad ne nabrajam, ali to je sport u kom, to je jedini muško-ženski ekipni sport. Znači, ne postoji ni jedan, možda disciplina postoji gde su muškarci i žene zajedno. Mešovite štafete ili tako nešto, da, ali ovo je baš specifično. Ili eventualno u tenisu dublovi. Mix dublovi, to, tako. Da. Ali ovaj sport ne može da funkcioniše ako su samo muškarci ili samo žene, znači mora postoji minimum 4 muškarca i 4 žene i igra se na rukometnom terenu, nema fizičkog kontakta, nema driblinga i poenta je da se ubaci lopta u obruč, to jest u koš koji nema tablu. I on se nalazi na 3,5 metra, što je prilično više od košarkaškog, tako da to su neke, kažemo, uopšteno što je taj korf, je li tako, korf, potom je i dobio naziv. To je na taj holandskom kanta ili... Korf, pa da. Sad pola pitanja što htio da te pitam. šta sam htio da... dakle, nema zakucavanja. Ne, mislim, ima zakucavanje, ko može zakucavati. Ako može da skočiš 3,5 metra, tako je. To pa je teško je bi on mogao da skoči toliko. Da, teže, ali znači nigde ne piše u pravilima da je zakucavanje zabranjeno. Ne, tamo posla. Pogotovo što, znači, to je šipka i korpa, znači nije onako, da kažem, savitljiv korf kao u košarci gde je obruč savitljiv, ali mislim, ko je sposoban, naravno da može, nije zabranjeno. A recite mi, odakle, kako ste počeli sa korfbolom? Konkretno vas dvoje, kako ste došli do informacije da ima korfbola u Srbiji, da ima savez, da ima reprezentacija i tako dalje? Pa ja sam nešto iskreno pre Danila počela da se bavim korfbolom. Zapravo moja prva ljubav jeste bila fudbal, koja nema veze s korfbolom. Imam dva brata i stalno smo nešto igrali fudbal, čak sam se nešto i bavila, radila kao fudbalski trener 4 godine u školici fudbala od 6 do 12 godina. Onda sam prešla malo i na košarku, imala sam tu neku, da kažem, ekipu i s obzirom da je korfbol poprilično sličan košarci, uglavnom tu nekako dolaze neki ljudi koji su se u nekom određenom trenutku života bavili košarkom. Tako da su i mene pozvale neke drugarice s kojima sam trenirala, jer su one videle, tad su bili treninzi u Šumicama, videle su taj neki trening, tad su se reprezentativci spremali za evropsko prvenstvo koje se održavalo u Holandiji 2010. I mi smo nakon toga 2011. došli na taj, ajde da kažem, prvi trening. Eto, tako sam došla zapravo i čula za korfbol. Dača je došao na te prve pripreme zapravo 2011. u avgustu. Pa tako nešto, leto 2011. godine. Sasvim slučajno, ajde kažemo, pošto mi u srednjoj školi razred ceo, drugara, otac je bio u savezu i ajde oformimo klub, svi smo se okupili onako. A ti si krenuo baš od korfbola, nisi se bavio prethodno nekim drugim sportom ili? Pa ja se bavio, ajde kažemo, rekreativno više sportova, eventualno što sam malo možda trenirao, to je bio stoni tenis, ali opet nevezano sa ovim sportom, ali generalno sve onako rekreativno po neki sport i odnosno smo se okupili, krenuli i tako otišli na te neke pripreme koje smo imali, to je svi klubovi tada koji su imali,
upoznali se sa sportom, nastavili dalje, oformili klub i tako sve krenulo. A postoji sad, evo, postoji sad klinci koji dolaze ciljano baš na, na korvbol ili je i dalje uglavnom ta neka priča da prelaze, ne znam, iz košarke, rukometa, iz nekog drugog sporta? Pa teško, teško. Sve, svi koji dođu, dođu eventualno ako ih mi poznajemo, pitali smo i tako dalje, retko ko nam se javi da je video sport, čuo na Instagramu, tu se malo, tu smo aktivni na Instagramu i promovišemo koliko toliko možemo, ali niko nam se ne javlja, svi nekako žude za time da odu fudbal, košarka, tenis, negde gde mogu da imaju neki novac, da postanu popularni, poznati. Jednostavno, ovaj sport možda nije toliko primamljiv kada se gleda. Možda pa ja baš, možda čak naprotiv, i nije zanimljivo ja baš kada smatram, meni je baš bilo zanimljivo kada, kada sam gledao, pogotovo taj moment, to ćete sad vi malo bolje objasniti, to bi bilo neko moje sledeće pitanje, taj moment odbrambene napadačke ekipe gde u okviru jedne ekipe ono podeljene su na dva dela terena i jedna ekipa napada, druga ekipa brani, korf, da ne kažem koš, da ne kažem koš, kako i to funkcioniše, meni baš to deluje nekako zanimljivo, drugačije nego drugi sportovi. Znaš kako, znači imamo dve zone. Nema kao u košarci da se prelazi s jednog terena sa jednog korfa na drugi, da. Nego imamo ekipu koja je u napadu, ekipa zonski i ekipu koja je u odbrani. Dva muškarca i dve žene su u napadu, dva muškarca i dve žene su u odbrani i na svaka dva postignuta poena, odnosno na dva korfa, mi se zamenjujemo. Aha, tim koji je bio u odbrani i prelazio u napad. Ali dva postignuta poena nevezano da li smo mi dali dva ili jedan. Da. Znači ukupno dva poena. I onda može neka čak i brzo dolazi do smene ako da. Se daju dva brzo. A kako se igra po četvrtinama, ali tako vidio sam nešto da je vrlo, da je nešto fleksibilno od 7 do 10 minuta po četvrtini. Zavisi koja je, mislim, takmičenje u pitanju, koja je selekcija, da li su manje selekcije, seniorske selekcije igraju 4 puta po 10 minuta, čiste igre. I zavisi od takmičenja, zapravo koliko je utakmica u toku dana. Znači mi kad smo počinjali tada je bilo 2 puta po 30 minuta, recimo evo sad prošle godine smo imali kvalifikacije za evropsko prvenstvo, tada je bilo 4 puta po 10 minuta, prosto jer smo imali 2 do 3 utakmice dnevno i da bismo mogli fizički da izdržimo, znači to je otprilike, ajde da kažem, fleksibilno. A na onom nivou, gledao sam i domaće prvenstvo i svetsko prvenstvo, na nivou svetskog prvenstva isto igraju više utakmica dnevno ili ne? Prosto zavisi od organizacije. Ako znači više mi sad na evropskom, u ovom sad koje nam sledi, znači igraćemo jednu utakmicu dnevno, tako da će biti ta, da kažem... Uglavnom su kvalifikacije te koje su u vikendima organizovane, dan, dva, i tu se organizuje 5 do 6 utakmica za ceo vikend i brzo se sve završi, a svetska i evropska takmičenja idu više dana, do 10 dana recimo, i onda svaki dan se odigra po jedna utakmica, zato što su ipak tu i mnogo ozbiljnije ekipe i mnogo ozbiljnije utakmice mogu se odigraju nego u kvalifikacijama. Jasno. A vam rekao si malo pre da vam se ne javlja mnogo ljudi da uopšte dolaze na korvu, pa eto, ovo je možda prilika da pozovemo ljude ukoliko ih eto zainteresuje ovaj sport, da se jave, svako gde mogu da se jave, kako to, ja sam vidio nešto na vašem zvaničnom sajtu da se organizujete neke treninzi. Probni treninzi. Grupni, da. Pa da, imamo na sajtu, zvaničnom sajtu postoje objave, samo što, aj kažemo, sajt ne ažuriramo toliko često, zato što mi imamo nekad i malih problema sa salama gde treniramo i tako dalje, pa se i to promeni možda u trenutku, ali najbolje je da se jave na Instagram stranici korvbol.srbija, tu ćemo moći dobiju sve informacije u svakom trenutku. A izvini, što sam još da te pitam, oboje ste iz Beograda i pretpostavljam da je centar korvbola u Beogradu, je li se igra u ostatku Srbije korvbol, je li ima nekih ljudi koji se van Beograda bave korvbolom? Pa jedino, ajde da kažem gde smo proširili, to jeste Smederevo. Znači imamo drugara. Tu smo gledali utakmicu, Beograd-Smederevo, što ono što je bilo. E, tako je, znači taj drugar je s nama počeo dok još studira u Beogradu, vratio se u Smederevo, počeo time da se bavi, tako da prikuplja igrače, ekipu, tako da eto, za sada je u principu samo još Smederevo pored Beograda. Ali samo, izvini, samo igrate u sali unutra ili ima, pošto vidio sam da možda se igra i napolju i u sali, kako to funkcioniše? Jel igrate nekad i napolju, trenirate ili kako? Može da se igra napolju, može da se igra, znači korbol na pesku, može da se igra na veštačkoj travi, tako da u principu imamo turnir koji se uglavnom u avgustu odvija na pesku,
Mi uglavnom treniramo u sali, osim tih nekih kondicionih treninga koji se odvijaju, da kažem, van, aha, na nekim trim stazama i ostalo. Pretpostavljam kod nas da vi igrate i u sali, na travi, na pesku, ali na tom nekom međunarodnom nivou, ali postoje ono kao specijalizovani igrače koji igraju samo na travi, samo na pesku, ili kako to funkcionira? Pa imaju sigurno, mislim, ajde kažemo, ne poznamo mi toliko dobro te druge igrače, poznamo ove seniorske, ali to što mi znamo, oni igraju otprilike i na pesku i na travi, ali i drugi igrači su im tu. Kad vidimo reprezentaciju otprilike, vidimo da nije to ista reprezentacija, tako da se oni vjerojatno menjaju ko kad može. Mislim, druge zemlje imaju mnogo razvijenije to, mnogo jače lige, nekoliko, aj kažemo, podkategorija liga i tako dalje. Mislim, mnogo više novca ulažu nego mi. A koji vam izvor glavni finansiranja? Pa država. Mislim, mi nemamo nikakav drugi vid finansiranja sem države. Uh-huh. Imamo budžet godišnji koji nam plaća sve treninge, to jedno putovanje godišnje koje možemo da isfinansiramo, i to je to. Više ni nemamo, nemamo mi prelik budžet. Aj kažemo, ja iskreno ne znam koliki nam je tačno budžet. To, da. Aj kažemo, oni koji se bave time, uprava zna tačan iznos, ali prilično je mali iznos. Da koliko bi, odnosno to koliko bi trebalo da bude, pretpostavljam. I verovatno koliko se finansiraju neki drugi sportovi, to je baš neuporedivo. Pa dobro, mislim, konkretno na fudbal ili košarku, nego i neke malo manje sportove, verovatno i to neuporedivo, da. Da. Pa da, pa evo, mi na primjer sad posljednjih godina, pored tog jednog putovanja koje imamo na neko prvenstvo, da li su kvalifikacije ili kad se kvalifikujemo na to prvenstvo, samostalno finansiramo naše neke turnire gde smo pozvani da učestvujemo, gde nekada nismo i mogli možda zato što jednostavno finansijski nismo mogli da platimo sve to. Danas uspemo nešto da izdvojimo da bi otišli na tih dan, dva, tri, koliko već traje, da odigramo, da bi se mi pripremili. Dolazi i ovde neke reprezentacije kada mi ne možemo da otputujemo, da bi odigrali pripremne utakmice sa njima, čisto da nam oni pomognu da mi budemo bolji. I tako, jasne. Nekako cela organizacija, aj kažemo, u Evropi, na svetu, prilično je u tome da se popularizuje sport u svim nekim zemljama kojima nije popularno. I onda oni sve nam daju neke tipa lopte ili tako nešto, to nam poklone. Dobro, to je da bi imali, jer opet nije ni to jeftino nama da kupimo kad imamo baš malo ograničen novca. Budžet, ograničeno sredstvo. Tako, ja nisam ni vidio nešto u prodavnicama lopte za korfbol, iskreno. To se naručuje iz inventara. Niti korfove, niti, šipkejse, mi smo čak to i pravili ručno ovde. Ručno pravili, to je. Da. Jer nismo imali dovoljno novca da nabavimo iz inostranstva, i onda smo po merama nekim pravili ovde. Jedino, aj kažemo, to, taj obruč koji ne možemo da napravimo od plastike, to smo jedino morali da kupimo. Znači, krenulo je manje više od čistog entuzijazma, zapravo su se i ostvarili neki fini rezultati, ali pričat ćemo svakako o tome nešto kasnije. Mi možemo sada pređemo na naše redovne rubrike, svakako ćete se uključiti i u to. Naša rubrika, aktualnosti sveta sporta, hoćete Luka da kreneš? Hoću. Naneli James neće tužiti Partizan na kraju, samo će potražiti pare koje mu klub duguje na osnovu toga što mu nisu dali zbog svog pravilnika, pa vidjet ćemo ko će tu da pobedi. Znači ništa od onih 600.000, samo 110.000. Ma kak 600.000, pozdrav za novinarku sa sport kluba koja je to prenela. Kaže Naneli, zbog narušavanja poslovnog košarkaškog imidža i iznošenja neistinitih informacija. Da, verujem Naneli više nego upravi, ali u ovom slučaju ako je prekršio pravilnik, što jeste, bit će, to jest kažen je tim novcem koji je 100.000 evra, koji nije mali novac, svakako, za košarku, srpsku košarku pogotovo. To je to, mislim, nema što... Pa prava jedna simfonija, pre svega, da odmah tako kažem. I kad smo već kod Partizana, evo, imam jedno pitanje za Luku kao Partizanovca. Obećao sam da ću da te pita, pa mi ti sad odgovori. Zbog čega je Partizan promenio čitav tim ukoliko je jedini problem prošle sezone, ako su jedini problem prošle sezone bile sudije? Ne znam. Pa ne znam, pa to zna uprava, to zna trener, to ne mogu ja da znam. Ali bit će bolje ove godine. Biće, hoće. U ovom trenutku, pošto mi sada snimamo u sredu, Partizan i Zvezda igraju svoje revanš utakmice. Partizan je već počeo, tako? Revanš utakmice, kvalifikacija za evropska takmičenja. I jedan i drugi klub jure rezultat.
Tako da vidjet ćemo Zvezda protiv Bode Glimta kod kuće, Partizan gostuje Gentu. Biće Zvezda Bode teško. Glimt. Da, biće teško, a inače, poražavajući podatak, od momenta kada smo pre dve godine dobili direktnog učesnika u kvalifikacijama, odnosno u Ligi šampiona, naši klubovi su od 40 odigranih utakmica u Evropi doživjeli 35 poraza. Četiri remije. Samo dve pobjede i tri remije. Jedna od tih pobjeda je bila pobjeda Partizana. I Radnički je pobedio, ali drastično je opao taj koeficijent koji smo imali kao naša srpska liga. Bili smo 11. u jednom trenutku, sada smo 21. Obišli su nas i Hrvati, Ukrajinci, ispred nas su sada i Grčka, Danska, Škotska, Austrija, Izrael. Farska ostrava, još malo. Farska ostrava, još malo, tako da nije dobra situacija, baš što se toga tiče. Naši gosti su navijači, Mirjana navijačica Zvezde. Tako je. Jel smete da se izjasnite kao za javnost ili ne? Ili jel postoje ove navijačke grupe u korfbolu i onda kao da vas proganjaju? Što se tiče Zvezde i Partizana, ne, da. Ali postoje što se tiče nekih drugih klubova, ali evo, ja navijam za Zvezdu. Da, ja nekako, ajde, ja sam od malena možda navio za Zvezdu, ali pokušavam da nekako ne navijam ni za Zvezdu, za Partizan, navijam za Zemun, odakle sam, tako da, eto. To je lokal patriotizam, da. Da. Armand Duplantis, to je isto vest koja je vredna pomena, mada ovo ćemo spominjati, ja mislim, svake godine, verovatno. Armand Duplantis je... Više puta godišnje. Više puta godišnje, da. Opet je oborio svetski rekord, svoj rekord 6.26, da. Dobio je za to 100.000 dolara neke nagrade opet i tako dalje. Ali pričali smo već da on može da skoči. Ne znam da li ste gledali to? Duplantisa... Da, ja sam video, ispratio sam. On može da skoči još 10-20 centima. Ja, kažem ti, naučnici su neki istraživali da je maksimum za fizički, ljudski maksimum da je 6,5 metara sa motkom. E sad, vidjet ćemo, ako produže motku, možda mogu da leti preko 8 metara. Inače, počeo je US Open, Novak Đoković se pojavio na turniru, brani titulu i deluje onako jako dobro. U prvom kolu je pobedio Moldavca, ali tako, Rado Albota. Igra sada sa Đerejem, vi ćete vratno kada ovo gledate, već znate koja je Novak u protivniku u trećem kolu. Ali ono što je meni bilo zanimljivo jeste da je dopingovani Sinner na istom turniru i zanimljivo, publika ga je izviždala u tom prvom meču kada je izašao na centralni stadion. Pa, ne znam šta mi ste... Meni neočekivano, iskreno, što ga je publika izviždala. Pa igrao proti Amerikanci. To je bio vid pritiska. A šta kažu naši gosti za aferu Sinner? Pa ja mislim da Danilo baš može mnogo toga da kaže kad je u pitanju doping kontrola, pošto kod nas u korbolu se takođe vrši doping kontrola. I on uvek bude nekako... Srećan dobitnik. Tako da ja sam svaki put srećan dobitnik. U tome, zbog čega ne znamo, ali smo mirni kad on igra za nas, znači on će da je na doping kontrolu. Ali ne znam da li imamo pravo da se mešamo u te afere dopinga. E, upravo se. Ja sam čuo da je Nadal tužio svakoga koji je javno izgovorio da je on umešan ili da ima bilo kakve veze sa dopingom. Znači, mene može samo Danilo da tuži, ili tako, pošto sam ja njega. A ja sam toliko puta izgovorio dopingovani Sinner, tako da, ne znam šta će Sinner da preduzme. To Nadala čutiš, brad. To Nadala ne sme. Ja, šta, kako vas testiraju? Ono, pljunete, piškite, vadite krv? Pa ne, samo se piški i to je to. To je to. Mislim, nisam siguran da li postoje neke, da kažemo, dublje analize. Ja sam četiri puta je bilo samo tako da ne znam, vidjet ćemo. A reci mi, se plašiš, jel imaš fizioterapeuta, pa zagadaš da li mu je posečan prst pa da slučajno te ne izmastira pogrešno i da... Pa, boga mi, fizioterapeuta nemamo, ali ko zna. Da, svašta može. Dobro, treba se paziti toga, opasni su dopingovani prsti kod fizioterapeuta. Pogotovo Sinnerovog. Da. Inače, naravno, Nik Kirio se ponovo oglasio, s obzirom da zašto je Sinner opet u centru pažnje, zato što je sada tek otpustio svog trenera, tog Giacomo Naldija, fizioterapeuta koji ga je masirao dopingovanim prstima. Pa se Nik Kirio se oglasio i rekao je kao zbog čega onda nije otpustio pre 5 meseci, ako je već to... Pa nisu uspeli da izbore... da se to sakrije koliko god su mogli, nisu uspeli to da... Mislim, loša je energija svakako. Ja mislim kad trener, opet, ajde idemo tim čistim sportskim, verujem da je trenerova greška i da nije, Sinner stvarno nema ništa s tim. Mislim, djelo mi dečko da je normalan.
Dobro, ja sam samo sujetan prema Sinaru, toga i ništa drugo. Ali mislim da je samo došlo, pukao mu je film, da je loša karma i da ne želi više, ono, hoće da isfiltira tim ko što je Novak radio 2-3 puta sa cijelim timom. Devojka ga inače ostavila, kad? Ana Kalinskaja, pre par dana. A također on je posle meča, iako je izviždan, jel, na samom početku, posle meča se onako napravio lud i zahvalio publici na podršci, rekao da mu to dosta znači i tako dalje, tako da... Dobro, nekada vidjet ćemo kako će Sinner. Inače, izgubio prvi set i onda je posle pobedio, tako da očigledno malo ima, da. Jeste vi imali problema s publikom nekad? Ono, da vas neko... Je li ima uopšte publika? Ne, da vas neko, ono, ne znam, da zviždi, da suje i tako dalje, mislim. Verujem da posjećenost nije velika, ali da mora da postoji nekad neki problem, ili sa sudijama, ili tako nešto. Pa sa sudijama, da, ali sa navijačima... Ovdje u Srbiji sa svih petoro nemao problem. Fini su, da. Dobra, ajde, ne možemo kažemo nekad pre, kad je bilo, to je bilo baš neko veliko rivalstvo kao Crvena zvezda Partizan. Aha. Tako je, tad je bilo Beograd Zemun, to su bila dva kugle, da je bilo baš ono, da kažem, veliko rivalstvo, gde smo mi ogromni rivali na terenu, a posle terena, da kažem, najveći prijatelji. Da, da. Tako da, ajde, da kažem, te situacije su bile... zanimljive. Aha. I bilo je dosta navijača prozivke, u smislu prijatelja, rodbine i tako dalje. Da. Spomenuli smo nekoliko puta Zvezdu i Partizan, sad mi je palo na pamet. Da li bi možda popularizaciji, generalno promociji, podizanju korbola na neki drugi nivo pomoglo to kada bi Sportsko društvo Crvena zvezda i Sportsko društvo Partizan osnovali klubove u korbolu? I onda možda samim tim na osnovu imena privukli neke ljude ili iz nekih svojih drugih sportova, košarke, rukometa, prosto prosledili igrače. Da li bi to možda donelo neko povećanje? Je li bilo inicijative sa vaše strane ili sa njihove strane? Je li bilo toga nekad? Da zovete klubove da tražite da potencijalno otvore... Pa ja koliko znam... Nismo nikada zvali Zvezdu i Partizan, ovako otvoreno da kažemo, bilo bi lepo da imate svoj klub, pa da na osnovu tog imena pravimo sport. Nekako smo se uvek vodili time da idemo time da se popularizuje sport, pa ćemo videti... Ali bi imalo to smisla, ali bi to donelo na neko... Ja verujem da. Da, pa mislim sad mi je palo na pamet da je nekako da. Da. Samo je pitanje koliko bi bilo potrebno... svega da Zvezda i Partizan uđu u ovo. Da li su ljudi potrebni, da li su, ne znam, pa, uvijek je treneri. Oko para, pa da, mi u ovome nemamo, tako pa ne da... Pa nedavno mi da bi oni imali problema oko toga. Pa ne bi. Ne bi, samo što nema ko onda tu da uzme para i onda je to problem. Novak neće igrati ATP Beograd, rekao je da je zauzet zbog Torina. Masters u Torinu. Pa, nedelju dana posle toga počinje, da. Da, tako da, ono, radovat ćemo se bravurama. Inače, vidio sam naslov u medijima kako je Novak ispalio Đoleta. A vest je o tome što Novak neće učestvovati na ATP Beogradu, čiji je direktor Đole Đoković, i onda će Đole morati sada se pomući da privuče publiku generalno. Ovo je posao, to mora da radi. Tako da verujemo u Đoleta. A inače, na US Openu je odigra najduži meč u istoriji turnira. Daniel Evans i Karen Khachanov su odigrali taj meč od 5 sati 37 ili tako nešto minuta. 5.35, da. Evans je slavio 5 setova i zanimljivo gubio je 4-0 u petom setu i pobedio 6-4. Da. To se u muškom tenisu baš retko dešava. Pa i sve ređe u ženskom. Na tom nivou sve ređe, stvarno, mislim, nema... Sva što smo gledali u prvom kolu, da ne nabravam sad. Dobro, da, ja ne gledam toliko tenis generalno, tako da lupetam gluposti. Pratite vi, koje vi sportove najviše pratite? Osim korfbola. Korfbol? Da, korfbol, da. To je baš popularno, korfbol. Pa pratimo. Pa, ja ne znam, ja pratim šta stigne. Mislim, ono, pomalo, otprilike svih sportova koje mogu nađem na televiziji, ali ne da kažem da sam ljubitelj nekog specifičnog sporta i da ga baš pratim. Mira? Mira, kad je bila mlađa, više je pratila, uglavnom futbal, pomalo i košarku, a sad iskreno, onako, usputno, što se kaže, nešto propratim, ali ne toliko redovno. Ali ste čuli za sve ove naše vesti koje smo mi prokomentarisali? Pa uglavnom. Da. Idemo, imaš još nešto? Ne, ne. Da, idemo na našu narednu rubriku, to su aktualnosti sveta sporta, sad prime samo lifestyle, sad ćemo malo tračeve. Fudbaler Real Madrida, mladi Endrik, koji ima 18 godina, ima devojku, koja ima 21 godinu, i on sa njom ima ugovor.
o tome kako treba da se ponašaju. I taj ugovor ima nekoliko stavki. Pazite sad. Ugovor uključuje sledeće. Zabrana bilo kakvih drastičnih promjena u ponašanju, a obavezno je da jedno drugom govore volim te u svakoj situaciji. Što je skroz okej. Okay. Ali skroz je okej kad je iskreno. Znači, kako bi to izgledalo, kako to izgleda u realnosti, ne znam. Zabranjeno je svađanje u javnosti. Pazi sad, zabranjeno je da imaju intimne odnose sa drugim ljudima, uključujući njihove bivše. Znači, to je posebno naglašeno uključujući bivše, pošto se to inače ne podrazumeva. To je, i inače, to nije dozvoljeno. Legitimno, ali nije, tako? Da. Kad novu sa bivšom prevališ, to nije je... nije legitimno. A ukoliko prekrše nešto od toga, u obavezu su da onom drugom na kraju meseca poklon po želji. Što je također legitimno. U ovom slučaju, da. I inače, on je izjavio da mu je devojka prošlog meseca poklonila Apple slušalice. I onda mi sad zanima... šta je ona uradila? Znači, ni ništa uradila. Misliš, mali poklon, pa... Mali poklon, malo je uradila, da. Da. Koliko primitivno na... koliko vrede te... Na tom najnižem nivou, da sad ne vređam, ono... Da. Ali... Skoro na, ono, pećinski ljudi, otprilike. Složit ću se. Tako funkcioniša ova omladina. Da. To je baš omladina. Brazilska omladina. Da. To je Andrija Gerić... Naš poznati odbojkaš, legendarni, je osudio slavlje košarkaša na postolju tamo na olimpijskim igrama. Što je Luko radio u prošloj. Rekavši da, ali on malo, mislim da je pretarao, rekavši da je to skrnavljanje olimpijskih igara, da je to nepoštovanje i tako dalje, a sve ovo ostalo što su Amerikanci radili tokom utakmica, to je super, tako. Ne znam šta da kažem za to, gledali ste, pretpostavljam, proslavu naših košarkaša. Da. On kaže da to kao običnim ljudima je to bilo zanimljivo, simpatično, a njemu kao nekom koji sad šta je sportski psiholog, ali tako? Jeste, njemu to... i radio je sa reprezentacijom vaterpola koja je osvojila prvo mesto, zlatnu medalju i pored smene generacije, što se kaže, ajde da kažemo od tih vaterpolista od kojih smo mi, da kažemo, odustali, jer je sad bila smena generacije, oni su opet osvojili prvo mesto, zlato na olimpijskim igrama. Evo, ja mislim da oni imaju koliko, 3 ili 4 olimpijske igre za sebe, Gerić. Iskreno to ne znam baš tačno, ima dosta, mislim, ali pa ovo je prvi put da ima to... da kažem u nekoj drugoj ulozi. Nisam siguran s obzirom na to da su odbojkaše poslednji put bile 2000-te na olimpijskim igrama. Sumnjam da je Andrija Gerić igrao 90-ih. Da. Ali slažem se s njim u 30% na što je rekao. Pa da, mislim da, ono, to sad kao nekultura, nepoštovanje protivnika, nisam to video tako, rekao je kao da je bez veze što mora da ih jure kao po kafanama, nisu ih jurili, da, mislim, ljudi su otišli u kafanu, tako da, nemam pojma. A? Šta je dalje? Dalje, a? Flying Bats, ili ti leteći šišmiši, to je jedan australijski ženski fudbalski klub koji ima u svom sastavu 5 transrodnih igračica i osvojio je ligu bez poraza. Kako kaže predsednica tog kluba, oni podržavaju jednakost, ravnopravnost i tako su ravnopravno doveli 5 bioloških muškaraca da se ravnopravno takmiče sa ženama i pobede ih. Da li ima toga u korfbolu? Da li ima transrodnih? Zapravo, da li je bio problem sa transrodnim igračima u korfbolu, pošto je mešovit sport? Pa pazite, ako igrate protiv Holanđana, ne bi bio problem. Možete dovedete 6 muškaraca, nijedan neće dobiti ni jednu njihovu ženu, tako da tu neće biti problema, ali u ostalom da, mislim. Nisam siguran da treba mešati sad to isto kao što se desilo sad kad smo već kod olimpijade i sa ovim boksom. Nemoguće je da se neka žena bori protiv muškarca u boksu, tako da... Iako je dokazano da je Mane Kelef je ipak devojčica, da, sa viškom muških hormona. Tako je, sa viškom muških hormona. Da, to sam ja ispratila. Možemo dokažemo malo toga. Dušaj, u korbolu igraju muškarci i žene, pa valjda je možda manja verovatnoća da dođe do tih nekih stvari, pošto i muškarci i žene imaju mogućnost da igraju. Da. Ali jeste svakako, mislim, pričali smo o tome dosta puta, nešto što malo... kako bih rekao da budem politički korektan, da nije dobro baš za sport, pogotovo ne za ženski sport, jer se u ženskom sportu to, mislim, više dešava. Nema point. Da. Ali iskreno. Da. Pa nije, doći će muškarac, bit će najbolji i to je to. Tako je, pa imali smo, mislim, gomilu tih slučajeva i kao ono, nije ništa dobro donelo. Dobro je donelo njima konkretno, ali kao
ženama u tom sportu je svakako dosta, dosta ih unazadilo. Inače, Ronaldo je stvorio svoj YouTube kanal, sad je postao naš kolega, i oborio je... Hoćemo mi postati njegovi gosti, šta? Pa, zašto da ne? Pa, do sada znači, to je sledeći korak. Tako je, do sada su mu gosti bili samo žene i deca, tako da, što da ne, ovaj, mislim da može da malo prošara. Ovaj, oborio je rekord, samo 24 sata je došao 10 miliona pratilaca, a sada 6 dana od otvaranja YouTube kanala ima već 50 miliona ovaj, subscribera. Tako da, para. Prestigao nas je i u tom ovaj, kriterijumu. Inače, najpopularniji YouTuber na svetu, Mr. Beast, koji ima preko 300 miliona trenutno i njemu je trebalo 132 dana da dođe do tih 10 miliona. Tako da Ronaldo vrlo brzo može da postane najplaćeniji na Instagramu, može da postane najplaćeniji na YouTube. Da, i najplaćeniji i najpraćeniji istovremeno, pošto, ne znam, nije mu dosta para, on na kraju i naše pare će da uzima. Okej, legitim, sve normalno. Da otvara YouTube kanal. Korfbol Savez ima YouTube kanal, nema? Nema, ali je to dobra ideja. Da, ne, mislim da imamo čak YouTube. Ja sam gledao neke snimke, sad ne znam da li je to sa zvaničnog kanala, ali... Da, mislim da nam je to kanal koji mi vodimo ovako, koji se vodi pod Korfbol Srbija, ali ne da ga vodi Savez kao Savez. Da, tu su uglavnom utakmice, nema ovako intervjua i tako da, to. Nemamo, na to sam mislila. Tako nešto nemamo, samo poneka utakmica... Koliko igrate na tom godišnjem nivou? Od kada do kada traje sezona? Kako to funkcioniše? Je li ono kao fudbal od jeseni do proleća ili kako? Ili imate ono... Pa mi treniramo skoro cele godine. Napravimo pauzu možda negde zimi kada svako ode na neko zimovanje, leti dok smo na moru. I generalno po celu godinu treniramo. Sad zavisnosti od toga koji deo godine je koliko treninga nedeljno imamo, sada kako nam se približava takmičenje, pošto nam takmičenje u oktobru, sada već imamo 3 puta nedeljno treninge i onda nam je mnogo ozbiljnija, da kažemo, nego kad imamo jednom nedeljno. Ali generalno gledamo da budemo u kontinuitetu stalno, da ne gubimo neku nit, da smo uvek tu. Da, koliko takmičenja imate otprilike godišnje i jel uglavnom igrate te neke, u nedostatku takmičenja, jel samo trenirate ili igrate te neke, rekao si da igrate neke pripremne mečeve, da dolaze, da idete, putujete? Da. Pa jednom godišnje imamo zvaničan turnir koji se organizuje kvalifikacije ili neko prvenstvo, a ove ostale turnire kad stignemo, ako možemo se okupimo, ako imamo novca i ono, to sve zavisi od financija. Da, od mnogo faktora zavisi. Mikrofon, samo približi. Znam da ne želiš da pričaš, Mirjana, ali... ali želim. Možeš biti bliže mikrofonu. Ne želim. Okay. Pa to da ne želiš, da? To. LeBron James je rekao da ne dolazi u obzir da ga sin zove na trenizima tata, dodaj mi loptu i tako dalje. Može samo da ga zove Brone, dodaj mi loptu, ili Goat, dodaj mi loptu, što ja smatram ekstremno licemernim, pošto ga je on zaposlio u Lakersima, nepotizam, ono, nepotizam u sportu. Nepotizam na delu, da. I sramotno mi je da ovde se pokazalo koliko ja god poštovao LeBrona baš nadmena, ali isto vreme licemerna izjava. A zar nije najsramotnije u tome što je jedna od opcija kako može da ga zove GOAT? Da. Tako je. Ko je GOAT u korfbolu? To mi je sad bio dobar šlagvort. Jel postoji? Mislim, prepostavljam neke Holanđanine, ali kao jel postoji neko ime koje se kao ono uvek izdvaja? Pa mi, jedino koga mi poznajemo, to je Leo Simons. Dobro. To je on jedini, je sad već doduši u penziji. Da, on je u penziji, ne znam sad čime se bavi, ali on kad je igrao... Mislim, trener je i dalje u korbolu, ali to je baš ono, da kažeš, legenda. Leo Simons. Otprilike Nikola Jokić u košarci. Kad uzme loptu, ne znaš gde će da ode. Da, on se zeza na tom terenu i bude najbolji. On je igrao za Holandiju. Da. Ajmo sad da demistifikujemo tu Holandiju. Zbog čega su Holandžani toliko okej? Okay, tamo je nastao, video sam podatak, imaju preko 500 klubova, preko 30-40 hiljada ljudi se aktivno bavi korfbolom u Holandiji. Da li je to samo zbog te masovnosti, pa kao mogu da proberu, ili znaju nešto što ostatak sveta i mi ne znamo? Pa prvenstveno zbog toga. Znači, kod nas u dvorištu neke kuće možeš pre da vidiš koš ili fudbalski gol, kod njih vidiš korf.
i tamo se, da kažem, klinci od malena bave time i uče se tim koracima, jer koliko god košarka i korbol bili približni, ima baš dosta razlike u kretnji. I mi svi koji dođemo, ajde da kažem, sa košarke, mnogo nam teško bude pre svega zbog toga što nema kontakta. Da. U košarci se uvek traži taj kontakt kad ideš na ulaz, nema driblinga, znači sve u toj nekoj, da kažem, kretnji. Onda, eto, baš si rekao i te, da kažem, informacije koliko oni imaju klubova. Kod njih svaki klub ima bar, ne znam, 3-4 zatvorena terena i još 2-3 otvorena terena, što kod nas nije slučaj, ili je baš daleko od toga, i oni imaju aktivne lige. Pa ja sad iskreno ni ne znam tačno koliko, ali... Ne znam se brojiti. Da. I prosto to je, ajde kažem... Prosto tradicija ta neka od koliko već preko 100 godina i da. Da. A jeste igrali nekad protiv Holanđana? Kako ne? Pa to je najveći doživlje. Aha. Mislim, pa to je... To mi je kao da igrate sad protiv najboljih fudbalera na svetu. Ne možete ništa da uradite, ali trudite se. Ali je iskustvo i... Da, a kupite neke fore na tim takmičenjima kad vidite. Da, aha. Ma kako ne. Ima svega i svačega, stvarno. Oni mogu da urade na dva koraka ono što nama treba u 3-4 metra. Znači jednostavno... A u čemu je najveća tu fora? Sad ja možda postavljam bez veze pitanja, ali da li sam u tom kretanju ili je zapravo suština dobro gađati i pogoditi korf? Kretnja. Tebi je najbitnija tu kretnja zapravo u pravom trenutku da dobiješ loptu, pas, da bi šutno. Jer tebi ako je igrač previše blizu, ti ne smeš da šutneš. Dobro. To se zove branjena lopta i lopta pripada protivničkoj ekipi. Znači tebi je bitna kretnja da se ti u pravom trenutku oslobodiš igrača koji te čuva, da dobiješ u pravom trenutku loptu i da šutneš pre nego što ti on dovoljno priđe i da daš korf. Koliko sam ispratio, izvini, muškarac čuva muškarca, žena žena, tako je. To je pravilo? Tako da. Je. Znači ima preuzimanja, ali samo muškarac muškarca, žena žena. Aha, znači imam blokovi. Gledao sam utakmicu, nisam primetio mnogo blokova. To je zabranjeno. Zabranjeno blok ukoliko će igrač da osvoji prostor da šutne. Ukoliko će igrač da osvoji prostor da primi loptu pa da je doda, da ne bude u situaciju da postigne poen, to je, da kažem, iole tolerisano. Aha. E sad, sve to zavisi, da kažem, od neke sudijske odluke. Isto kao što i nije dozvoljen kontakt uopšte, jer svaki kontakt se svira foul, penal, odnosno free pass. Ali ono što ja uvek kažem, sve što sudija ne vidi, to je dozvoljeno. Tako da ima i te neke, da kažem, slobodne procene sudije. Jel, nema to ograničeno lične greške po igraču, tako nema? Nema. A to što kad si rekla, sve što sudija ne vidi, dozvoljeno, jel ima to da dođeš nekome s leđa, malo ga povučeš, udariš, štipneš? Jesi služiš tim, To naravno, mislim, uvek ima. Ali i to što si pomenuo, koliko god nema ličnih grešaka sudija, kada neko uradi tri puta isti faul. Svaki naredni faul, koliko god on bio, ajde kažemo, najmanji faul je restart. Znači, samo se restartuje vreme. Ja ako uradim tri puta isti faul za restart, meni sledeći put neće biti restart. Biće free pass. Pa onda opet ako pravim... Ali to je opet sve sudijska procena. Koliko ja to često radim, namerno radim i opominje tu toku igre. Čak i ne prekida igru, nego te opomene kao polako. A postoje izmene u toku utakmice ili kao tih 8 igrača koji startuje, oni igraju do kraja, ili kako to funkcioniše? Postoje izmene. Da, postoje izmene. Nekad je bilo ranije, sad menjaju malo, svake godine nešto menjaju, nekad je bilo kao u fudbalu, jedna izmena i do kraja, više nema ulaska. Sada ko izađe može ponovo da uđe, ali mora prođe, ne može da uđe iz odbrane podmu napad, nego mora malo da se prođe, malo je to zakomplikovalo. Ima malo više tih kao letećih izmena. Ali mislim da sada imamo 8 aktivnih izmena koje mogu da se izvrše i minimum 3 ženske izmene moraju da budu izvršene. Ali svaki korf jedan pojeno, tako? Odakle god. Ali mora da se šutira samo iz te zone napada ili možeš... S pola terena. U zone napada, kad pređu napada, ali možeš sa pola terena, možeš sa metar, možeš sa 5 metara. Pa ne, hoću da kažem, ne može ovaj iz odbrane kao da... Ne, okej. Da. Da, vidio sam bacanja, to je
kako se to kaže u korfu, slobodan udarac? Ne, ili... to je penal, ako penal. Misliš ono da, bacanje. Da, i primetio sam da skoro svi bacaju, uzmu je odavde od do i bacaju da. Ovako. Da. To univerzalno kako da. Mora, ne možeš ovako. Ne, da možeš ti da bacaš tako, ali ovo je da kažem nekako pravilno, tako. Aha. Pravilno šutiranje i izvođenje penala. To je nekako generalno gledano, fizika radi svoje u svemu tome da bude najveći procenat datih poena nego kad bi se šutirao košarkaški. Mislim, svako može šutni kako god želi. E, može to sam glave. Isto htio da pitam. Jer ali, video sam dosta šuteva ovakvih sa dve ruke, ako bi meni kao košarkašu nekom značilo da ovako šutiram. Znači, to je dozvoljeno, može? Da. Okay. Ali, koliko je širok obruč? Je li širi od košarkaš? Meni deluje nekako da je kao uži od košarkaša. Pa uži, ja mislim, malo. Pa, iskreno, ne znam tačne dimenzije. Možda je čak i isti, samo je lopta malo manja od... Lopta je petica. Lopta je manja. Da, lopta je petica. Tako da... Lopta je sličnija na futbalskoj, koliko sam... Pa nešto... Pa recimo nekako između, ajde. Da. A težina je od bojkaške lopte. Ili tako. Kakva je težina, prilike? Ja znam tačno, sad vas pitam... To ti je za da. Kviz, sad čekaj. Tri kvita, okay, okay, ajde. To ćemo posle. Da. A zanima me, pošto je, eto, specifičan je sport zbog toga što igraju i muškarci i žene podjednako u timu, da li jedna ekipa može da bude dobra ukoliko se osloni samo na muški, odnosno samo na ženski deo tima? U smislu, muškarci su drastično bolji od tog ženskog dela tima i kao da li oni mogu na tom nekom kontinentalnom ili svetskom nivou da budu konkurentni? Ili obrnuto. Ukoliko, ili obrnuto, naravno, ili mora da postoji balans između da budu jedni i drugi, i jedan i drugi deo tima da bude dobar. Ako ćeš iskreno, moje razmišljanje je da žene prave razliku u korbolu. Zato što muškarci uglavnom budu nekako, da kažem, slične konstitucije, motorički su dobri, prosto nekako su fizički spremniji, tako da mislim da žene prave tu razliku. Aha. I mnogi klubovi i mnoge reprezentacije zapravo igraju, da kažem, na žene i koriste tu prednost da bi pobedili. Još sad ne znam da li se slaže sa mojim mišljenjem, ali ja s obzirom, mislim... Pa ne, slaže se, mislim, to je već dokazano. Čim imaš malo bolje žene, sigurno, ono... Čim imaš malo bolje žene. Verovatno je da ćeš... Verovatno je da ćeš šta, da nije kaži. Da ćeš dobiti biti bolje, prosto. Ne, ne, to je dokazano. Ali ne, muškarci, ono, samo muškarci ne mogu ništa da urade ako... Bez žena. Bez žena, da. Tako je, da nije kaži. Bez žena ne može ništa. To je on zapravo teo kaži. Jedno samo pitanje pre nego što pređemo na sledeću rubriku. Kad sam gledao utakmicu između Beograda i Smedereva, video sam... Dakle, što ste rekli, ono, ako je preblizu neko, ne postoji... Ne šutne, da, ali ako da. Recimo moja leđa i neko me čuva iza, ja držim loptu, ne postoji... Ne može da ti oduzme loptu, ne sme da ti izbije loptu tako iz ruke. Nema izbijanja. Nema, znači može samo preseče dok i je u vas. I ono, vreme napada... 24 sekunde. 24 sekunde, da. Pošto gledao sam stavno jedan visoki lik ovako kao vrta loptom, kao manipuliše, da. On je ono, centralna figura, to je sve vreme radi, onda kao ovako gleda kome će ja dobaci, ali čak i ne gleda kao baca nogog pasove. Izuzetno me nervirao, ne znam ko je. Možda vi znate ko je. Kada sam ja. Nije Danilo, neki stariji čovjek, možda ima 40-ak, 50-ak godina. Ne znate ko je, znate? Pa iskreno... A baš ono, istaknut je bio, ono, dođe ovako i kao sad neko niže od njega, ne, do ovde mu je, razumeš? I on se ovako vrti loptu i kao, znaš, on kao... Noćno, mislim, smiješno je, iritantno i sve odjednom. Verovatno mi je jedan znači. Čovjeka namirno me sad proziva čovjeka. Ne znam, da, ne znam na koga misliš. Ne znam da li igra za Smederevo ili Beograd. Prepoznao sam jednog dečka što igra za Beograd, on igrao za ETF košarku, kad sam ja igrao studentsku ligu za učiteljski, on igrao za ETF. Ti si igrao za učiteljski? Da. I to tek sad kažeš. Pa, Bira je igrala za učiteljski, pa dosta. Bira je igrala za učiteljski. Aha. A to ćemo, to posle, mi se moramo sada sada. Niste vidio ovaj trofej na generaciji ženskoj sad koja je bila? Pa malo si stariji od mene, pa zbog toga, verovatno. Da, bravo. Hvala, ja, okej. Okay. Kako znači, Danilo, šta ima ovako kod tebe? Dobro, idemo dalje, idemo na internet riznicu. A mogu da te samo prekinem, pošto sam zaboravio nešto da kažem u jednoj našoj prethodnoj rubrici. Ne znam da li se to video, Ben Rotenberg, čuveni, je na sudu sa Sašom Zverevim.
Zverev ga je tužio zbog toga što je on prvi objavio o to kako je Zverev maltretirao svoju bivšu devojku, tenisarku Šaripovu. Da. I tužio je zapravo ta dva lista u kojima je Rotenberg to objavio. Međutim, listovi su se ogradili od Rotenberga i sada je on prepušten sam sebi. I ukoliko se dokaže da je kriv, morat će da plati 22.000 dolara. Međutim, što je to zanimljivo, on je počeo da kuka na Twitteru, da se žali kao da je Zverev to manipulativno uradio, da ga nije tužio ni u Americi, nije ga tužio ni u Monaku gde živi, nego ga tužio u Berlinu, jer kao zna da tamo su sudije mnogo fleksibilnije prema poznatim ličnostima. Logično, da. Tako da, žao nam je, eto, najveći mrzitelj Novaka Đokovića trenutno je u teškoj tako situaciji. Tako je, došlo na naplatu to višegodišnje Rotenberg ovo... Pisanje bukvalno svega i svačega. Da, i čak imao i Jelena Đoković tada. Ona mu je poželjela da svu sreću u životu i rekla mu je da se nada da on to radi iz srca, da ne radi ni po čijem nalogu i tako dalje, ali sad sve to dolazi na naplatu napokon. A sad idemo na internet riznicu. U internet riznici, ne znam da ste gledali našu emisiju, mi vadimo neke tweetove i loše komentare o nama, uglavnom sa TikToka. Pošto na TikToku imamo publiku koja hejtere. Zanimljiva, da. Pa, aktuelno je sad Severina i ono hapšenje na graničnom prelazu i sada jedan čovjek je napisao da je dobar trenutak da se prisjetimo preduzetnika, po znacima navoda, koji je 2004. godine stao na Terazije, otvorio kofer i za po soma dinara zavaljao svakome po disk. Stotinak diskova je prodao, na kojima je navodno bio video Severina, u stvari su bili prazni CD-ovi. To je preduzetnik decenije, sigurno. Ti mi deluješ kao lik koji bi se navukao na to i kupio taj disk. Pa jedan dečko iz firme je rekao da je kupio u Knezu, e sad mislim da je kupio taj prazan CD. Kaže drugi twitteraš, dosta problema imam, ali barem ne krećem u školu za nekoliko dana. To je uvijek dobar osjećaj. Ovaj da, osim kad si učenik i učitelj. Mnogo malo problema imaju s obzirom da ne kreću u školu za par dana. Da. I Oasis ponovo zajedno, bend Oasis se opet okupio i svaki Srbin je prvo pomislio zafalilo para. Eto. Da. Ja sam samo hteo sa TikToka, nisu nas, mislim, nisam ove što su nas prozivali, ne mogu to danas da podnesem, ove, te, da, realno glupo je, nego imali smo video o tome da je jedan albanski novinar obukao dres, kao vi sada što nosite dres Srbije, da i on nosi uključenje uživo u jednoj albanskoj emisiji, ovaj, tako, taj dres, i onda su Srbi demistifikovali zapravo ovaj, Albance, generalno. Kaže, pa mnogo Srba u Albaniji živi, ali su morali promeniti imena i prezimena. I onda sad se nastavljaju. I znaju da su Srbi, znaju srpski jezik, koja im je bila krsna slava i obožavaju našu narodnu muziku. Gledala sam emisiju o njima. Znači... Izvor emisija. Da. Izvor emisija, sasvim prirodno. Da li biste vi obukli albanski dres nekad? Naprimer, za prezentaciju Albanije da vam sad neko ponudi 10.000 euro mesečnu platu. Ja bih. Sije će ja u prosveti zarađujem mnogo više. Tako je. Da li su učiteljice ili neki predmet predaješ? Učiteljice. Učiteljice, pa da. Svaka čast. A učiteljskom sad učiteljski fakultet se zove Fakultet za obrazovanje učitelja i vaspitača. Kako bi vaspitači dobili isto priznanje da se ne zove učiteljski? Mada ima neki drugi razlog o kojem neću sada pričati. Šta? Nisam razumio. Ne bi to promijenio ime fakulteta sada, ali ne zbog toga da bi se vaspitači... E, konačno sam doživio da ispitujem učiteljicu. Učiteljice su mene ispitivale, tako da evo sad ovaj... Sad razlog više da... Hoćeš da kažeš da je kraj emisije? Ne. Tek smo počeli. Tek smo počeli. Jel to to? Jeste što se mene tiče. E, sad idemo u našu narodnu rubriku, a to su Korvbol kviz i Top 10. Pa ćemo prvo top 10, ajde. Neke se još malo peku ovaj, spremujući se za Korvbol kviz. Ajde. Danilo Šapić. E, imam vrlo jedno lako. Ajde. Da mi pogodite top 10 najpraćenijih sportova na olimpijskim igrama 2024. godine. Dakle, šta je bilo najgledanije? Ne na samim takmičanjima na borilištima, nego u TV prenosima. 10 sportova koji su bili najpraćeniji. Misliš na ceo sport ili samo na taj jedan prenos? Ceo sport. Pa vjerojatno košarka. Košarka je na petom mestu. Uf. Danilo, jedan poen. Ajde, Miro, sad si ti. Neki sport, ja mislim, imaš... Tenis. Tenis je na sedmom mestu. Bravo, Miro, jedan poen. Još malo pa dvojku će imati. Šapni.
Pa ne znam, nije iskreno. Ja mogu ja da pričam. Ajde, a ako nisi gledao? Nisam gledao. A nemoj da kažeš odbojka, to je moj sledeći. Neće, ali odbojka nije ni u... Ja odbojka je, bravo, Mira na četvrtom mestu. Okej. Okay. Dva poena za Miru. Možda ragbi. Ragbi je na desetom mestu, ragbi sedmica, 2-2. Hoćeš Luka da se upišeš na tabelu? Mhm. Fudbal. Da, šesto mesto. Luka. Dakle, niste pogodili prva tri, pogodili ste četvrto, peto, šesto, sedmo i deseto. Hvala vam prva tri, osmo i deveto. Breakdance. To je sigurno među prvo tri. Dobro, ona Australijanka je definitivno bila najgledanija. Da, da. Pa možda neka gimnastika, što znam. Trčanje. Što reci, gimnastika. Gimnastika je na prvo mesto. Najgledaniji događaj na olimpijskim igrama. Jesam pobednik. Još šest poena za Miru. Sad sam vidio, sad neću pričati. Sad možeš da šapneš. Da, ovdje, bože. Pa ne znam, vatrpol. Pa može i taj boks što si ti pominjao, šta? Možda je to bilo popularno. Nije boks. Nije, a? Ali jedan drugi borilački sport. Od ova četiri preostala sam... Karate, šta je bilo? Judo. A judo. Judo je bio jako gledan. Verovatno su to Japanci i Francuzi doprinjeli dosta. Da. To jest... Trenutno je 3-3, samo da vam kažem. Tri pogotka ima Mira, tri pogotka Danilo, jedan Luka. Ali Luka je... Neka, ja ću Danila pustiti. Pomoć. Promo Stoni tenis. Neka. Pomoć za ovaj jedan sport, to uglavnom se gleda jedna disciplina. Svi gledamo mi jednu tu disciplinu tog sporta. Znači, ima više disciplina, ne znam, desetak, ali svi gledamo samo jednu. Skoliko dalje? Nijedno. Šta? Ko gleda samo jednu? Pa dobro, ti gledaš 17, ali... Prosječan čovjek gleda samo jednu disciplinu. Lupeta, samo vas odloče. Dakle, rekli ste gimnastika, koji još imamo bazične sportove? Pa neko streljačarstvo, streljaštvo, bacanje kugle, ne znam ni da li to sve. A dobro, ali bacanje kugle je šta? Atletika. Atletika, tako je. Na trećem mjestu atletika. Danilo, hoćeš da prepustiš Miri poen? Pa če... Ona je govorila skoliko dalje, govorila bacanje kugle i nikako atletiko kao sve je rekla sam. Šta još imamo osim atletike, od tih bazičnih? Pa šta je još ostalo? Imamo neke bazenične. Plivanje na drugom mestu. Prepuštam Danilu. I ostalo još. I još jedno, evo nikad nećete pogoditi, u pitanju dizanje tegova na devetom mestu. To sam zapravo i gledao. Ja jesam gledao, ali sam kao zaista mislio da to, baš sam se šokirao kad sam vidio da je na devetom mestu. Tako da je to top 10, gimnastika, plivanje, atletika, odbojka, košarka, fudbal, tenis, džudo, dizanje tegova i ragbi sedmice. E sad imam 7 pitanja za vas. Molim te... 7 najtežih pitanja. Imaš ponuđene odgovore ili šta? Ne, sve su... Znači samo da vi da kažete. Da ili ne? Nema ni da ili ne, dakle nema ništa. Morate da se javite na taster. Okay. Dobro. Mirjana. Kako se zove Svetska korfbol federacija skraćena? IKF. IKF. Najlakše pitanje si postavio. Danilo. Danilo, koje godine je osnovana IKF? Pa imeno 100 godina. Imeno 300 godina. Da, sve ukupno. Nema, ima 91. Au, sad treba da izračunam. Znači, 1920. Ne. 30. 33. 33, ako je 91. 33. Mirjana, kako se zove... Datum. Kako se zove izumitelj korfbola? Nastavnik fizičkog. Koji se zove? U jednoj školi. Danilo? Ne bi znao. Niko Brockhuysen, ako se ja ne varam. Ali jesu nastavnik fizičkog pola boda. Jes. Danilo, koje godine se održalo prvo svetsko prvenstvo u korfbolu? Pa ne znam. Možda 1990. Uf, 46 godina, ajde, ko preizračuna. Mogu ja da se takmičem? Ne. Što? 78. Pola pojena. Ne važi se, ja ne priznam. Ovo jedno već pitanje smo spominjali, na kojoj podlozi može da se igra korfbol? Na travi, betonu, pesku. A možda na ledu? Na ledu još ne postoji. Kao zvanično u nekom prvenstvu. Možda što niko igrao. Može i u vodi, na plaži, da. Ja što sam gledao na internetu, može i na vodi i na ledu, s tim što na vodi ima postolje neko. Da, to je bilo nešto sad eksperimentalno, da nije zvanično. I kako je prošlo to? Ste gledali
Pa ja sam samo video ono slike, ali nisam ispratio kako to izgledalo. A šta je, su, nisu plivali, nego su bili... Pa mislim da je to bazenčić. U plićaku, ko, da, u plićaku, da. Dode kao i u pesku, sporije se krećeš, ali je bitno da se slobodiš igrača i da ono, dobiješ pravo vreme pas da bi šut. Šta znači korf na holandskom? Korpa. Korpa, dobro. 0,7 poena za mene. koliko je teška korfbol lopta, ima neki opseg težine? Pa šta, ne znam. Koliko bi moglo to... Između... Ne nosite vagu sa sobom kada krenete da, na trening. Ne, mi igramo malo sa ovaj... Ili izduvanim ili preduvanim loptama. Pa, nije tačna vaga. Da, to je. Ali igrate sa malo težim loptama biste vežbali za... Ili to nema nikakve pojente? Pa mislim da... Ima da igrate sa, ne znam... Ne rukometno, ali recimo nekom futbolskom balonjarom, malo težom nego što je ova... Mislim da nema smisla. Nema smisla, da. Vežba šut tako sa je, tom loptom. Ali kvariš. Imamo vežbe sa medicinkama u smislu dodavanja i da, to, i onda kad to radimo i kad uzmemo ovu loptu, onda nam je lagano. Ali ne za šut, više je to za dodavanje, za preciznost, mišiće. Da, za snagu. To. Jel ti kad vežbaš futbol, ti igraš sa reketom? Ne, ali košarku sa medicinkom i često. E, pa to. Teška je između 445 i 475 grama. Zavisi kako ga onaj kines tamo sa Temu-a napravi. Da. Jeste naručivali, ili ima korbol opreme na Temu ili na AliExpressu? Nekad. Jo, ja to, to baš ne znam. Ja nisam ni gledao znači, da li iskreno, da. Ja sad na ne Temu... Ne bi me čudilo, zato što sad da, svi ono, u okruženju samo pričaju tome, naručuju, ono, baš je pomalo za meni tim. Meni stiže jedan paket upravo i dva su na čekanju. Nešto vezano za korbol, jer da? Da, pa obavezno. Zato i nema u emisiji ovaj... korbol. Tako je, tek treba da stigne, pa da, ovi na carini su malo ovaj, zategli. Spominjali ste treninge i to, mene zanima kako izgledaju treninzi, jel radite, ne znam, šta radite? Radite tehniku, radite treninge kretanje. Snage, kretanje, teretana, kako šta, ili sve kombinacija? Mira se smeje zagonetno. Pa ne, mislim da je sad najbolje, evo sad kako... Sad kako treniramo, mislim da je to najbolji pokazatelj, da od tri puta nedeljno treninge jednom treniramo kondiciju i šut, da kažem, šut u trenucima kada smo najumorniji, jer to je realna situacija u igri. I ostala dva puta imamo, jednom treniramo, ajde kažemo, napadački deo, drugi put odbrambeni deo i tako nam se svodi, ovaj, ajde kažemo, kombinacija svega toga. Da ne vežbamo, ajde kažemo, sve elemente kroz sva tri treninga. Lično vama, šta je teže ili šta je zanimljivije igrati napad ili odbranu? Zanimljivije napad. Napad. Da, ali ne volim iskreno da počnem utakmicu da sam u napadu. Je li ima to neke, mislim, je li to u taktički da se postavlja u smislu kao, ok, sad ću ja da krenut ćemo? Trener pre utakmice mora da napiše koje četiri igrača, znači dva muškarca i dve žene igraju napad, koje četiri igrača igraju odbranu, to se pre utakmice predaje sudijama, prosto iz tog razloga da se ne bi gledalo ko će koga da čuva. Dobro, ima taktički malo i kad vidimo protivnika, otprilike pretpostavimo koji igrač bi bio najbolji da neki naš čuva tog igrača ili igračicu, pa onda shvatimo, mislimo da će oni u napad, znači moja igračica i igrač će ići u odbranu, i onda se postavi neka taktika da bi svako bio ravnopravan sa svojim protivnikom ili dominantni čak. Jasne, ovaj, jel bilo scoutinga da gledate utakmice kad ste igrali s nekim, da gledate pre meča, da gledate njihove utakmice? Kako ne? I toga i analize, baš smo Danilo i ja pred kvalifikacije za evropsko prvenstvo koje su se održavale prošle godine, gledali utakmice protivnika, iako smo nas dvoje zapravo i lično igrali. Da, mi smo igrali te utakmice, ali smo opet... Duže protiv njih, duže smo u korbolu, pa smo igrali, imali priliku da igramo protiv njih, tako da smo čak i izdvajali te neke situacije, te neke akcije kojima se ti reprezentativci služe i da kažem prenosili ta neka naša iskustva i nešto, neko naše znanje i ukazivali na to na šta treba da se obrati pažnja kada igramo protiv tog te neke ekipe. Jel imate ono da gledate ono ko se lako iznervira i tako to? Kao ovoga možda lako da iznerviramo. Ovo treba da iznerviramo. Da, jer, ne? Pa mislim da ono. Zavisi. Ne, teško se iznervira neko. Ovde može jedno se iznervira neko sam na sebe, ali da neko protivnik... Jel ima izbacivanja sa utakmice? Naprimjer, ako neko mu udariš sekiru ili tako nešto?
Šta? Crveni karton? Da. Naravno. Dobro. Ima da, šta? Šta ostane, ostane igrač više, igrač više ili kako? Da, ne, zameniš može, igrač. Ili se zameni, zavisi kako, kako sudija proceni. Može se zameni igrač, može se izbaci da se ta ekipa igra sa igračem manje. Je li bilo toga? Na pa, vašim utakmicama? Za sad ne. Retko kad se desi da se dobije žuti, a žuti, crveni da, je da. Baš možda toliko retko. Da, zbog toga što ne, nije toliko kontaktni sport i onda... Da, da, da. Nema. Jedino ako se baš neko vređa ili, ne znam, potuče, ali... A čekaj, da je žuti, je li ima uticaj na sledeću utakmicu? Ili na onu tamo? Ako dobiš dva žuta... Ako je turnir neki. Da, ima. Mislim da, koliko znam, dva žuta propušta se jedna ili dve utakmice, nešto... Da. A koliko su česte povrede na... na I koje su to povrede? Vrata da. Zglob, skočnije. Šta je najveći tu problem? Pa uglavnom zglobovi, mišići, ne znam, Danilo, da, on da mislim, to su ono, standardne neke povrede kao i u basketu, recimo. Mislim, otprilike, kretnja nam je brza sprintevi sa brzim promenama kretanja. Da, i onda sve se, da, tu može sve dođe do pucanja ligamenata, do svega. Jasno, jasno, jasno. Ovaj, šta sam teo... Da, dobro, počnemo da nas naravno... Idemo dalje, da. Naša naredna rubrika je iz prve ruke, dakle, kao i uvek drugari iz Betolea, našeg sponzora, su bili dovoljno ljubazni da nam otkriju neke insajderske informacije svoje kladionice, pa je tako najigraniji tip u Betole kladionice prethodne nedelje bila dvojka na Milan protiv Parmi i Kec na Liverpool protiv Brentforda. Bravo za sve koji su to igrali, s obzirom na to došlo. Igralo se dosta tenis i bilo je dosta uplata također na Djokovićev i na Sinnerov meč. Što se tiče maloraznih parova, dosta padova je bilo na utakmice Roma-Empoli, dakle Roma je izgubila kod kuće, i na utakmici Brighton-Manchester United, pošto očigledno još ima ljudi koji veruju u Manchester. Zašto, ne znamo. Trenutno se najviše igra dvojka na utakmice Manchester City-West Ham, West Ham-Manchester City zapravo, kao i Kec na utakmici Bayer Leverkusen-Leipzig i Kec na utakmici Chelsea protiv Crystal Palace-a. Chelsea, da li se Chelsea vraća, šta se to desilo, 6-2 su pobedili. Cole Palmer. Da. Tri gola, šta Madu daži? Madueke je dao tri gola, ne Cole Palmer. A on tri asistencije, tako da. Nešto. Naša naredna rubrika je svakako humanitarni tiket, dakle, nažalost, prošli, opet nismo prošli. Možda treba neko drugi mesto nas to da radi, ali da. Dalje ćemo mi nastavimo. LM, u svakoj, dakle, epizodi odigramo, damo predlog 4 para, uplatimo 10.000 dinara u Betole kladionici i ukoliko tiket prođe, celokupni dobitak doniramo u humanitarne svrhe. Ja ću ovaj put odigrati dva keca, dakle Chelsea Crystal Palace i Real Madrid Betis. A ja ću ono staro moje 3+, Preston Luton i Wrexham Reading. Eto. Opet je Luton. Luton dva puta za redom nas obara. Pa, znači igraš srcem, a ne znanjem, jel? Ne, pa da igramo... Da, da ga poseduje, on bi igrao i znanjem. Nije što sporno ništa. Tako je. Da, mi smo prošli jedno pet emisije, tako da nadamo se da će ovaj put... Da. Tako je, dakle, uplatit ćemo ovo, 10.000 dinara u Betoleu i ukoliko prođe tiket, celokupni dobitak, doniramo u humanitarne svrhe, navijamo svakako da se to dogodi. Da. Korfbol je bio na olimpijskim igrama 1920. i 1928. I nema ga zbog toga što ne ispunjava dovoljan broj federacija koje treba, 75 federacija, korfbol je sad zastupljen u 53, ako se ne varam. Ja sam vidio 70 čak. Znači, blizu smo. Ja mislim da smo baš blizu i da se baš radi na tome, ali eto, nikad pa da. Treba da budemo četiri. Zvanično je da postoji u mnogim federacijama, ali se ne igra, ali na papiru postoji, pa ih to izlači. Koliko sam vidio, najpopularniji u Belgiji i u kineskom Tajpehu, iz nekog razloga. Da, i zbog toga su i bile 20. održano olimpijske igre u Antwerpenu u Belgiji i 28. u Amsterdamu, jel, u Holandiji. Zbog toga je on bio eksperimentalni sport tamo. Kakve su šanse da se u budućnosti nađe, jel postoji, pošto nas trenutno sad na tim svetskim igrama, svetske igre su okupljaju sportove koji nisu na olimpijskim igrama, kakve su šanse da korfbol nekada uđe u olimpijski program? Pa iskreno mislim da su teški. Teški iz razloga što, ne samo što će oni skupiti federacije i sve, ali pobednik se zna. Drugo mesto se zna, treće mesto se zna. I pa dalje može da kaže između drugog i trećeg gola. Ne, jednostavno ne. Tako je. Holandija je uvek prva, a kineski Taipei i Belgija će se boriti za drugo i treće mesto. Tako, to su i Nemci. Ali, da i to je to. I nema šta sad, drugi će se boriti, ali nije im toliko značajno da to jest olimpijskim igrama nije značajno da kao dođemo i zna se. Mislim, evo, Ameri su bili favoriti, ali svako može da im konkuriše.
Okej, sad je pitanje koliko će imati znanja, sreće i tako dalje, ali ovde stvarno niko ne može da konkuriše Holanđanima. Evo, Nemci kao jedni od prvih posle Belgije i kineskog Tajpeja, kad igraju protiv Holandije, kao da igraju sa vanzemaljcima. Da, baš je to drastična razlika, ali tako. Jel postoje, mislim, u Holandiji pretpostavljam da tamo se ljudi profesionalno bave korfbolom i jel mogu tamo ljudi da žive zapravo od korfbola i da se samo time bave? Da. A tako, da. Da, kod nas je to, da kažem, nekako usputno i nekako neka ljubav i sporedni hobi, aktivnost ili šta već, jer mi svi koji se bavimo korfbolom imamo svoje zanimanja, svoj posao, porodice, društveni život i ostalo, ali u Holandiji postoje ljudi koji se zapravo bave time i žive od toga. Tako je, pa da. I to je definitivno ono što suštinski pravi razliku, jer su posvećeni samo tome prosto. I kao da si znala moje sledeće pitanje, čime se bavite ovako profesionalno, pošto se korfbolom se bavite profesionalno, ali morate živite od nečega u Srbiji, da. Tako da čime se bavite? Mirjana je rekla da je učiteljica. Tako je. I lepo živim od toga. ja sam programer, tako da i ja lepo živim od toga. On lošije živi od mene. Da. Jesi učenicima nekad predstavila sport? Kako ne, nosim. Mi zapravo i kad smo krenuli, ono što smo pričali, da pravimo korfove kod nas, korfove u smislu postolje i šipke, ovaj gornji deo korf sam i ovaj, tu korpu naručujemo iz inostranstva, pravimo tako da bude podesiva, jer nama je korf na visini 3,5 metra, ali mi pravimo da bude podesiva, da se spusti... Dakle, za klince, da. Tako je, da bude za klince, jer i upravo što si nas pitao za ovog nastavnika fizičkog, on je napravio taj sport, izmislio taj sport, jer on je mnogo dobar, gde će da igraju dečaci i devojčice, gde nema kontakta i mogu svi da budu uključeni. Tako, ne bude ono aj vi na futbol, evo na lopta, aj vi na odbojku. Upravo to, upravo to. Tako da ovaj, moji klinci znaju za korfbol i ja im nosim, ono, ponesem im korf ovaj, u školi, kako god imam priliku, objašnjavam i pravila i malo igramo, zanimljivo im je. To je sjajno, to je sjajno. I to je zapravo jedan od načina kako mogu od malih nogu da se usmere ka tom sportu. Jeste, to je neki naš cilj, aj da kažem, Saveza Srbije, Korfbol Saveza Srbije u nekoj, da kažem, bliskoj budućnosti, da krenemo sa tim nekim mlađim kategorijama i da privučemo malce, što bih ja rekla, da krenu da se bave time, da bismo mogli nešto da Koje su najbolje godine za bavljanje? Mislim, za počinjanje bavljanja korfbolom. Jer pretpostavljam da ste svi vi u nekim malo kasnijim godinama ušli u taj sport. Jel postoji neki, trenutno postoji neki limit? Pošto sam vidio recimo na sajtu da trenutno od 2005. do 2000. godišta, čini mi se, imate poziv da se priključa treninzima. Pa trenutno imamo samo to zato što nam je najlakše da njih treniramo, jer nemamo baš uslove za neke mlađe kategorije, ali kad bi bio dovoljan broj mlađih kategorija, snašli bi se da... Nam je teško da mlađe kategorije treniraju sa seniorima, jer nerealno. I visina je možda prevelika i tako dalje. Zato smo i stavili to neko ograničenje. Ali evo, na primjer, ja sam krenuo sa 16 godina da treniram. Da. Mislim da je možda čak i to najbolji uzrast trenutno, za to što imamo kapacitete, negde srednja škola, kraj srednje škole, da krenu tim nekim, aj kažemo, do 19 godina. Tu i imamo prilike da naša reprezentacija uvek bude bez kvalifikacija na svetskim ili evropskim takmičenjima, jer mnogi drugi reprezentacije nemaju te do 19 godina reprezentacije i onda se svi pozivaju koji imaju automatski, i onda je nama mnogo lakše, ali mi nemamo ljude. A onda svi ti ljudi koji napreduju bi dalje išli u seniorsku reprezentaciju i mnogo više iskustva imali kad bi igrali sa drugim reprezentacijama, pogotovo na svetskom nivou. Pa naravno, mislim, kad se neko razvija tako od tog nekog ranijeg doba. A spomenuli ste sad nekoliko puta da vas u oktobru očekuje to takmičanje, to evropsko prvenstvo. Kako to izgleda? Koliko sam vidio, to su neke dve divizije, ali tako, A i B divizija. To je ranije bilo je 16 ekipa na tom glavnom turniru, sada je po 8, tako? Objasnite nam malo oko toga. Tako je, mislim, kako bi prosto bilo zanimljivije. Oni su to podelili na A diviziju, prvih, da kažem, jačih 8 ekipa i B diviziju drugih
da kažem, 8 ekipa, tako je bilo i na prošlom evropskom prvenstvu na kom smo učestvovali, prosto da bi se dobilo na nekoj dinamičnosti, jer velike su razlike, ajde da kažem, u kvalitetima tih ekipa i onda oni to dele, ajde da kažem, u te dve divizije, s tim što postoji mogućnost, znači, onaj koji bude najbolji u B diviziji da pređe u A i onaj što je najgori u A diviziji da se spusti tako je, u B diviziju, tako da eto, tako su. Da, i kakve su, kako mi stojimo na, u toj, mi smo tako u B diviziji, ali tako kako mi stojimo u toj konkurenciji? Mi smo se kvalifikovali, tako da je to odličan uspeh za nas. Da, da. To je jedan od stvarno boljih uspeha. Mislim, što da ste bili na dva, je li tako, evropska prvenstva, da je kao reprezentacija Srbije već bila tako na... 2010. i 2018. Da, 18. da. Mislim, trudimo se da uvijek budemo tu. Nije laka konkurencija, pogotovo sada što svi napreduju, a mi nekako, neću kažem, stagniramo, ali tu smo... sa igračima, sa istim igračima. Drugi dovode nove igrače, konkurentniji su, mi smo ove, uvek tu negde isti. A koje su to ekipe koje su otprilike nekog našeg ranga, koje zemlje? Pa evo sad kod nas u B diviziji to su Slovačka, Francuska, Wales, Škotska, to je otprilike s nekima s kojima mi možemo da igramo. Pa sad, nekad dobijemo, nekad izgubimo, zavisnosti od... Da. A u okruženju, jel se igra korbol, ne znam, u Hrvatskoj, Bosni, ili imaju oni neke? Tu smo apsolutno dominantni. Dominantni. Ne, evo, to smo danas ovakavsko prvenstvo. Pa zapravo, kad je počinjao korbol kod nas, znači mi tad nismo još uvek bili tu, ali bilo je organizovano neko balkansko prvenstvo i mi smo pobedili. Osvojili smo, tako da vredno je pomena. Pa dobro, mislim, ne. Jedan najsrećnije kad pobede komšije. Ne, ali sad ih gledamo na papiru, Bosna i Hrvatska imaju svoje ekipe na papiru, ali zvanično nemaju... Dobro, od ovih da kažem, imamo Mađare, oni su... Da, Mađari su prilično dobri u tome. Dobri su baš. Tako da to je najbliži nama sused koji dominira u tom sportu. Dominira. A koji su vaši lično stilovi igre, vas dvoje, kad pitam... za šta ste specijalisti, recimo, u korbolu? Šta vam je omiljeno? Čemu ste bolji od ostalih i tako dalje? Pa, znaš kako, u korbolu postoje, ajde kažem, koliko god to ne izgledalo tako, postoje neke pozicije. Postoje igrači koji uglavnom igraju skok, igrači koji uglavnom igraju asistenta, odnosno dodavača, i uglavnom su dva šutera. Aha. Tako da, što se toga tiče, ja sam, mogu slobodno kažem, uglavnom, u 90% slučajeva od kad se bavim korbolom, igrala tog dodavača, asistenta, tu se osjećam onako najprirodnije i najsigurnije i mislim da to, da na toj poziciji dominiram. E sad, korbol napreduje da se igra i bez tog dodavača, da se igra bez, odnosno samo skok i tri šutera, šta ja znam, znači napreduje toliko, ali hoću kažem, kad su u pitanju te neke standardne pozicije, što se mene tiče, to je asistent, znači dodavač. Da, što se mene tiče, ja sam više tu, ajde kažemo, neki šuter ili uglavnom neka brzina da utrčim na neki ulaz. Skok mi nije baš jača strana, mislim, zavisnosti proti koga igram, ali ono, svako igra sve pozicije, svi moraju svoje pozicije da igraju. Ako je neka žena dominantnija, ona će igrati taj skok, iako i nije prirodno. Da, neću sigurno da se skloniš. Da, ali generalno, ajde kažemo, tim pozicijama neki šuter. Koji ti je rekord po broju postignutih korfova na utakmici? Pa, iskreno, ne znam. Nisam nikad pratio, nisam osoba koja daje puno poena, ali imamo ljude u reprezentaciji koji daju mnogo više i preuzimaju više šuteva, tako da, i precizniji su, da kažem, od mene, tako da su oni tu dominantniji. A premiruje si asistencije, korfove je brojala nekad, jesi imala neki rekord? Ne, iskreno nisam, ali kažem ti, ja sam uvek taj igrač koji će pre da dode i gleda da nekom stvori šansu i poziciju da postigne poen, nego da šutne. Eventualno ako izvučem, ajde kažeš, taj neki free pass, penal, da se na meni napravi, to je to. Ali uglavnom sam taj dodavač koji dode, ono, ko Deki Stanković sa sredine terena tamo, da se... Miro. Tamo se opustila, a već ovaj kao privodimo kraju. Koje su neke vaše lične želje i ciljevi kada je u pitanju bavljanja ovim sportom? Je li imate neke ona zacrtane, neke rezultate koje biste volili da ostvarite, da se pojavite na nekom takmičenju, na svetskom prvenstvu možda? Kako to izgleda?
Pazi ovako, znači, s obzirom da sam već bila na Evropskom prvenstvu, mislim, velika mi je čast što ću opet da učestvujem na tome. Svetsko prvenstvo možda je baš onako preveliki zalogaj u nekom kraćem vremenskom periodu, ali s obzirom da ćemo mi u narednom periodu da se fokusiramo na promociju i da kažem, na dovođenju mlađih ljudi i mlađih igrača, možda u nekoj drugoj ulozi. Menadžer. Kao Andrija Aha. Gerić. E, sjajno. Da. Je li ima menadžera, to ću ja da pitam sad, je li ima menadžera u korbolu, imaš kao... Male se pare još to okreću, tako da menadžeri nemaju ovaj svoju... Može mu se obezbedi neka čokolade ili nešto i to je to. Kako ti, Danilo, kako ti vidiš sebe u budućnosti u korbolu? Pa nisam, razmišljao sam, ali ne mogu sada kažem, ja sam stvarno, evo, koliko, 14 godine prošlo, koliko se bavim sportom, ja sam se razliku od Miri imao stvarno priliku da budem i na svetskom prvenstvu i nekoliko puta i na evropskim prvenstvima. Što se mene tiče, ja sam odigrao dosta utakmica, što se barem tiče Srbije, volio bi naravno bude to na mnogo većem nivou, da mnogo zbiljnije igramo, ali opet bolje nek dođu uslovi, i mladi da. I da oni postižu i bolje rezultate nego da sad mi stari tu preuzimamo i da se guramo, a da ne dozvolimo mladima. Želimo da se to razvije i bolje oni da gube utakmice i da stiču to iskustvo, mi ćemo ih samo savjetovati. A koliko otprilike sada ima, da kažemo, aktivnih članova u vašoj reprezentaciji? Pa koji je to broj? Mislim, od do nije sad, ne mora egzaktno, ali... Sad ne mogu sad tačno ti kažem, zato što su neki povremeno tu, neki zbog svojih ličnih obaveza ove godine. Ali nije, nije više od 100 profesionalnih, mislim, kao ljudi koji se... Mislim da nikada nije ni bilo što. Pa to hoće ti kažem, da drastično manje. U najboljim danima mislim da smo imali negde oko 70 do 80 u najboljim danima. Sada... Dobro, sad je ovaj period kad se mi pripremamo za to evropsko, tako da uglavnom su to igrači koji igraju za reprezentaciju. Nema sad novog člana. Da, tako da... Da. Inače, ja sam dao pogrešan podatak, 90.000 ljudi u Holandiji igra profesionalno korvbol. Profesionalno, da. Kod nas je i 9.000 skroz, okej. Okay. Znači, to nam je cilj. Bilo bi lepo. Eto, još jednom pozivamo ljude, ako vas je bar iole zainteresovalo i naravno pogledajte na YouTube-u kako sve to izgleda. Izgleda jako zanimljivo. Svakako možete eto posetiti i sajt Korvbol Saveza Srbije i Instagram stranicu tako korvbol.srbija i tamo dobiti informacije. I naravno, ukoliko znate neko ko bi voleo da se bavi ovim sportom, eto, možete mu to proslediti i svakako bilo bi lepo kada bi više ljudi i čulo i kada bi se bavilo ovim sportom. Idemo na našu narednu rubriku, poslednju u ovoj emisiji. Ja sam pogodio rubriku, ali tako? Jesam, napravo. Heroj i loser nedelje. Za mene su heroji nedelje fudbaleri Hajduka iz Divoša, mesta u Srbiji, koji su putovali nazad sa utakmice svoje koji su pobedili ili šta god izgubili, nije ni bitno. Pobedili protiv Dinama. Pobedili su i uglavnom zatekli su auto koji gori ispred i svi su izašli i pružili prvu pomoć povređenima kao i klupski lekar. Zamišljam klupskog lekara Hajduka iz Divoša, ali pomogli su. Tako i ugasili su požar i izvukli te ljude koji su bili u automobilima, koji su zapaljeni, tako da... Apsolutni heroj nedelje, a loser nedelje, odnosno tim loser nedelje, Galatasaraj koji je uložio desetine miliona evra u svoj tim sa Zijehom i Kardijem i tako dalje i eliminisani su od Young Boysa koji je nikad slabiji i koji je poslednji trenutno u švajcarskoj ligi i Young Boys će igrati Ligu šampiona. Oni su isto heroji, koliko god ovi bili loseri, oni su heroji. Da. Za mene je to heroj, složit ću se svakako za te naše fudbalere i naravno Armandu Plantes koji je to postavio taj novi svetski rekord. Loser, eto ti si odabrao Galatasara, ja ću odabrati Manchester United i Ten Haga, tako da, eto. Jel imate vi sportske neke heroje, kao ne mora ove nedelje, ali kao generalno sportske heroje i uzore koje gledate ceo život ili koje obožavate? Koji se divite tako kao sportisti, nevezano za sport. Dobro, ja verujem da će svi složiti da je to Novak Đoković. Mislim, to zaista je jedna legenda u svakom smislu te reči. A neko koga ne podnosite sportski? Koja je baš neka ličnost koja ne zaslužuje da bude tako popularna na svom sportu? Imate sigurno neko, ne? Da. Pa možda u tom trenutku kad se gleda, ali ovako da kao stalno razmišljamo o tome, ne. Danilo deluje toliko ovako smirno i staloženo, zanima me šta njega iznervira u životu, to je moje pitanje. Malo toga. Malo kad toga. Kad promaši zicer. Loš kod. Da, loš kod. Da, malo toga. Kada zabavio komp.
I ni to me ne iznervira. Da. To je sastavni deo. Da, da. O šta za ovaj komp, ono kao je... Kupit će drugo. Ma ne, nego na poslu kao malo da se prodaje. U takvoj situaciji, jaka. Jer mu se može, da. Ekstra. Totalno, ka? Jeste, ja. Ljudi, hvala mnogo što ste bili naši gosti. Eto, radam se da je vama bilo jednako prijatno kao što i nama. Mi smo svakako uživali u razgovoru sa vama i nadam se eto da smo bar donekle približili ljudima koji će gledati ovu emisiju, ovaj sport. Da, ići jak bus na ovu emisiju, pogotovo kadar na miru koja se stidi. Jesam pocrvenao? Jes. Desetine hiljada ljudi će ovo da gleda. Dobro. Hvala vam što ste nas pratili i ovoga petka. Zapratite, komentarišajte, lajkujte, zapratite korfbol.srbija na Instagramu, tamo ćete dobiti sve informacije, ponavljamo o sportu koji igraju naših dvoje gostiju i još nekoliko desetina profesionalnih korfbolista u Srbiji. To je to, ništa, mi se sledećeg petka opet viđamo na starom dobrom mestu Betola YouTube kanal. Hvala vam još jednom, hvala vama i hvala mi vama. Se hvala. Čujemo i vidimo naredne nedelje. Pozdrav. Ćao.